I ćao svima ljudi. Igramo Wolfenstein, najnoviji, nastavljamo dalje. Po drugi put snijam, pošto action mnogo zeze, kao što vidite imamo facecam. Nažalost, ovaj ovde, je strko, sutra ide na garanciju, dobit ću ga, ali tek za 2-3 nedelje, tako da do tada ćemo koristiti ovaj mikrofon na kameri. Nadam se da je dobar, to jest, da će poslužiti. Ako čujete neku pozadinsku buku, to je zbog toga što mi je kompjuter trenutno tamo. Znači, vlada sam sad u kameri, ja? Ajde mi da igramo. Tu smo stali u prošloj epizodi, ako ste gledali, nadam se da jeste. Tako da, ajmo. Tako da, ajmo, vidimo šta nas ovdje čeka. Malo sam smanjio muziku, pošto je bila glasna u prošloj epizodi. Gledat ću ovdje, ne u kameru, tako da. Nadam se da je to okej, ajmo. Čekajte, s kojima je Alt i S, da, to se sjećam. Dobro se držimo ovako, bratiš, oni nekaj nas pucaju. Može i ovako. Smo stigli? Jesmo. E da, samo što će sad biti problem, ono, puno će ih biti ovdje. Pošto ih nisam ubio. Da, rekao sam, znam sam. Neš baciti ga natura mene, pa ne znam što. E, uzeo sam oružje, najjače u cijeloj igri. Ti si najjači, ili? To je to, nema ga. Daj bre, pa gdje ste bre? Pogrešimo ovdje. Ajme da aktiviramo ovo. Koliko imam health-a? 94, ali ne znam. E, otvorilo se ono tamo. Ali ne znam kome puca. Da li mogu da plivam uopšte u ovoj moku? Vraćaj se, brate, ubit će me dok stignem do tamo, ne smijem ovako. Dobro, sam ovako. Ajde, izviri mamicu ti tvoju. Pokupio sve ove nepotrebne stvari. Ču mene, tad sam kažem nepotrebne stvari. Pa i te kako potrebne stvari, ali gdje ovaj, gdje sam gubio? Ne, zajmio mi, koji ih šiša? Pa, idemo tamo gdje trebamo. Aha, ovdje smo otvorili ovdje, čekaj bre, zašto ono? A ono ne može se koristiti ovdje, vidite ovdje već puklo ovo. Ništa, onda će malo da plivamo. Da plivamo, neće da zatpljenići. Kako sporo ide, brat. Pa dobro, ja ne plivam brže. Ajde. Evo nas. Ha, to sam imao što je. Kad, dobro, ne treba u suštini. Tu je bilo, ko je bilo ovdje? Bilo je, a, možda je zid. Gdje sad treba, da, tu gore, a logično ovdje poznaj. Ovo, čekajte, ovako, pa ovako, pa ovako, pa ovako, i tu. Fuck, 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 nisam odrao. Brate, bili. Hello. Hello. Mislim, ne znam da li seš uvijek ovdje, ali logično da nisu crpio dve granate. Neko me šuvek puca ko lud. Nije baš pametno to što radim, da pucam ko na svadbi.
Gotov sam, ljudi. Gotovo, idemo. Ne, znači, idemo iz početka. To je ne iz početka, ljudi, što fali. Dobre, tu smo. Malo sam se zeznao sad, ali dobro, proćem da idemo. S ovim. Nisam znao šta me čeka ovdje, ja sam uletao ko Rambo. Ljudi, ovo prvi put igram, tako da... Koji smo opet skontali, brate, ali dobro. Fuck. Ne, brate, povode ne možeš preživjeti. Jebote. Moram se ići opet ovdje. Čime ćemo problema. Silazi, silazi. Ne može se vrati. Ovi meni već prave problem, ljudi. Ne bre, vraćaj tu stranu. Već imamo problema. Čekaj da ih čini onda da uletim. Znam kako ću. On će tu da dođe tek kad ja odim gore. Dobro. I šta se sada radim? Sila se dole bre! Ne tamo! Opet sam se sjavao. Kako ćemo sada ovdje pređemo bre? Ne, uletat ću kao Rambo. To će opet da gine. Starko su... Pa šta sada da radim? Ne, opet ću reginem, jako sam loše uleteo. Dobro, znam se šta treba se radi. Uneš lepo dva ova, napuniš ih do daske i tako se peniš. Jer drugačije nema šanse da se popri. Sad čekamo da odaje ovaj ode. I sad odem ovako. Uzmemo dva ova. Nekog dva ova. Bolje bilo ovog prvo da te gnavnem, a? Što vi kažete? A ja ovog magarca ovdje nisam vidio. Srpni BMT, bre. Sam gubio sve. Ne ve, Dobro, to ste samo vi. Ju, brate, da me ovaj ubi. Imam neki osjećaj da ima još jedan glas, onaj veliki. Uplaši me ti, idi bre. Napokon smo prešli ovaj deo. Sakupim sve. Izvinite ko ste čuli tastatura, ne znam šta da radim. Tastatura je već otišla 4 godine kod mene već, tako da... Ono. Tu imamo još nešto. A to je smaž. Granate. Je dobro, dobro. Šta? Dođi ovam, dođi ovamo, sunce li ti je?
Šta je bilo, a? Ovo ne treba kao napuniti, ja? Uzet ćemo jednu ovu, pa sam lupio miš sad. Šta je to? Aha. One more, još jedan ja. Čekajte, alt i, ne, alt i s. Ha. Šte? Pero, pero si tu. To mi se sviđa taj deo. Šta je? Tu ću imati valjda nekog velikog sad. Dosta je otvoren prostor. Ubrat, ali su ovi jaki. To je to. Pokupim sve što imamo ovdje. Armor. Samo 25% armora je. Slabo je to. Stavili su tu da su znali da će dopadne. To je bilo... Koja eksplozija, ljudi. Idemo. Stavi granat, stavi granat. Armora da pokupim, čekajte, ovdje ima nešto. Uuu, šta je ovaj pizd drop. Action, mnogo zezde action. Frap se bio dosta bolj. Nisam iskontao, ne? Čekajte onda. O, nova puškica. Okej, ovo prvi put vidimo, ali nećemo koristiti. Ovaj, znači ono prvo da roknem i ono će vidjeti, ono može nisu. Mora se. On je tu gore, čujemo ga. I samo da ne počeo puca. Okej. O, okej. Huj. Imamo tu još neko na 30 metara. To je to. Na 15 metara imamo nekog.